Ćao svima, dobrodošli na moj kanal, ja sam Ned i imamo tu sa novim videom i danas ćemo pričamo o jednoj osobi o kojoj nisam očekivao ću ikada ponovo pričati na mom YouTube kanalu, jer eto i pre nekoliko meseci kad sam snimio video gde sam pričao o poznatim ličnostima koje su same sebi uništile karijeru, pričao sam o Jeffree Staru, ali evo Jeffree Star je sada uradio nešto što je uhvatilo pažnju brdo ljudi i svi sada pričaju o tome i svi su jako zainteresovani šta se tu zapravo dešava. Tako da ono što sam ja uspio da pronađem, ono što sam ja skontao da Jeffree Star radi, ja ću o tome vama danas da pričam u ovom videu. Ako ste čuli za ovu temu, verujem da će vam biti zanimljivo, pogotovo zašto se radi o iluminatima, onim opasnim ljudima koji stvarno postoje i kontrolišu sve i kao, znate, ako vam se dopadne video i budete uživali, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal i nemojte da zaboravite mi zapratite na još jednoj društvenoj mreži, to je Instagram, jer ako to ne uradite... Sada lepo možemo da pređemo na video. Kao što svi znamo, Jeffree Star je pre jedno dve godine uništio svoju karijeru kada se desila cela drama između njega, između tati, između James Charlesa. Pa se onda tu uključila i drama sa Shane Dawsonom i šta se sve dešavalo. On je pre svega toga bio u jako lepim odnosima sa njima, pogotovo sa Shane Dawsonom koji je poznat po teorijama zavere, koji je bio jedan od prvih youtubera koji je započeo da priča o svemu tome, koji je imao ono hrabrosti, a progovori o iluminatima i kao da mu ništa ne urade, ovo ono bla bla bla. Zbog njega znamo za svakakve teorije kao od spotovima, šta se dešava u spotovima, ko je zapravo od poznatih ličnosti u iluminatima, kako je Katy Perry u iluminatima, kako je Kesha, kako je Taylor Swift, kako su sve poznate ličnosti u iluminatima. I Jeffree Star je sada to ponovo pomenuo, kada je on eto jedno dve godine sad već uživa skroz, znači više nije u Los Angelesu, odvojio se, otišao je da živi u Wyoming, ima bukvalno svoju farmu, živi sa životinjama, održava životinje, konstantno ih kači na društvene mreže i tada je prestao skroz da snima za YouTube i sam je izjavio da YouTube umire, da više nikoga ne zanima YouTube i da zbog toga on neće ni da nastavi da se bavi time. I moram da prokomentarišem to malo na sekund, što koliko god je istina da YouTube umire i da ljudi više nemaju koncentraciju da gledaju video koji tako duže traju ovo ono i zato su svi prešli na TikTok i se samo scrolluju i gledaju gluposti koje im izađu na For You page-u. Ako neko zapravo vole pravi content za YouTube, bez obzira na to kakvi su pregledi, ta osoba će nastaviti to da radi. Tako da Jeffree je očigledno shvatio da to nije više način na koji on treba da pravi svoj marketing i kako da se promoviše. Kao što sam rekao, sada živi u Wyomingu gde ima jako dobro obezbeđenje. Prvo to da napomenem, drugo, naučio je kako se koristi vatreno oružje. Da li je to bilo zato što on zna da možda neko ima nešto protiv njega, a svi vrlo lako mogu pronađu gde on živi i svi otprilike znaju gde on živi. Da li je to zbog njegove bezbednosti ili zbog čega, ali to su neke stvari koje on odlučio da ima tu dok živi u Wyomingu. Pre tipa godinu, dve su izašli oni tračevi kao se nešto dešavalo između njega i Kanye Westa, što naravno se nije dešavalo, iako je bilo smešno tada da svi prave teorije i da pričaju kao da zapravo jeste, uključujući i mene. Pre neki dan je on odlučio da tweetuje brdo stvari. Sad ću vam čitam redom tweetove i da ih komentarišem. Znači, prvi tweet je tweet gde je Jeffree napisao: u 2020. godini ja sam želao da ekspozujem sve. U nekoliko dana Hollywood elita je pokušala da uništi moju karijeru, da napravi od mene negativca i da preplave novine sa lažima koje su jednostavno diskreditovale mene i uništile moju reputaciju. Samo kada biste vi ljudi znali istinu o svemu šta oni rade zapravo Britney i Kanjeu. Sada je on tu ubacio priču Britney i Kanja i priča kako je on u 2020. godini želeo da ispriča svašta što ljudi generalno ne znaju, ali je ta Hollywood elita, odnosno Illuminati, njega uništila. Ono što je činjenica jeste da u Hollywoodu postoji elita koja kontroliše to, kao i u cijeloj Americi, gde postoji elita koja znaju šta rade užasne i jezive stvari. I okej, odmah pročitam i sljedeći tweet pa ću onda se nadoveže. Koja luda godina, pobegao sam od Illuminata u 2021. godini i oni me još uvek nisu ubili. Svaki dan se budim zahvalan što nije došlo do toga. I ovo su dva tweeta koje ja prvo kad bi video ne bih uopšte ozbiljno shvatio, bio bi u fazonu kao please, Jeffree Star, Kenya, kao i uvek, zato što ja nisam lik koji veruje. Stvarno postoji Illuminati kao neki ljudi koji su ono, kao neka osoba koja ako kažeš nešto protiv njih dođe i ubije te i tako reše taj problem. Naravno da postoji elita u Hollywoodu koja vrlo lako može da te blacklistuje, koja može da ukine tvoje ime svuda, koja može da ti ukalje ime, koja može izmisli brdo stvari o tebi samo kako niko više ne bi tebe pratio. Generalno to je show biznis, to uvek postoji u show biznisu. Mislim da niko to nije ni morao da radi za Jeffree-a s obzirom na to
rekao da brdo stvari koje je Jeffrey radio u prošlosti su bile jako questionable i kritične i to je bila dovoljna stvar koja je trebala njega da canceluje, odnosno da ugasi njegovu karijeru kada ljudi otkriju šta je on nekada davno radio da bi došao dotle gde sada jeste i jednostavno kakva je osoba i kako to tretira. Tako da njegova karijera završila i koliko je odjednom uništena u 2020. godini, mislim da nikako Hollywood elita nije morala ništa tu da uradi, već je on bio dovoljan sam sebi. Da pomenem odmah i ovu Britney situaciju, pošto je sada u ovu celu situaciju umešao i Britney i Kanye. Pre nekoliko dana sam bukvalno izbacio video Britney i o svemu tome. I svi znamo da je ona jako dugo bila pod konzervatorshipom i da je sada slobodna, navodno, iz tog konzervatorshipa i da više niko ne kontroliše ovo ono. Iako postoje razne teorije i svašta je jako sumnjivo da jednostavno njen život ne izgleda tako slobodno i lepo kao što su ljudi očekivali, da će posle toga da izgleda tako da neki imaju svoje teorije da je prava Britney zapravo mrtva, neki smatraju da je dementna, da je ona sad negdje u bolnici zatvorena, neki smatraju da je pobegla u Meksiku i da se sakrila i da se tamo živi život zato što ne može drugačije i da sve ovo što mi vidimo na društvenim mrežama je samo neki act. Mislim da je jako loše i jako ružno reći da cijela ta situacija kao zavisi dosta od Iluminata i da se njoj to sve dešava zbog Iluminata, kao što Jeffrey ovde na neki način to govori, jer kao mislim da je generalno njeno stanje mnogo teže i da situacija u kojoj ona bila zapravo mnogo teža, kao ona je bila pod kontrolom svog oca, neželjeno i u mnogo gorim situacijama nego što je zapravo Jeffrey. Pritom, kako on može znati šta oni zapravo rade Britney i Kanye ukoliko on sam nije član Iluminata? Jako mi smiješno zašto ljudi tumače Iluminate kao ono grupa ekstremno strašnih, kao grupa đavola, bukvalno grupa đavola, ja ne znam. A što se tiče same situacije sa Kanyeom, mislim ja o tome ne želim toliko ni da pričam, M me ne interesuje, M kao svi pričaju u fazonu, kao jao Kanye je nestao, šta se dešava sa Kanyeom, gde je on, zašto ništa ne priča, zašto se ne oglašava. Kanye vrlo smišljeno radi sve što radi u svojoj karijeri, takođe niko drugi nije bio potreban njemu da bi uništio njegovu karijeru, nikakvi naslovi, nikakvi drugi ljudi nisu trebali da unište njegovu karijeru s obzirom na to da Kanye već godinama srozala svoju karijeru sve više i više, svojim mišljenjima, svojim stavovima, onima što govori, kako se ponaša, što radi, tako da Kanye niko drugi nije potreban, a on to sve promišljeno radi, verujte mi, pošto on je genijalan umetnik i on je stvarno jako dobar muzičar, to niko ne poriče. Smisleno on sve radi. Nastavimo dalje. Neko mu je ostavio komentar i napisao kao Elita je prava, Kanye se sakriva zato što pokušavaju da ga uhvate, zato što je on ekspozovao brdo njihovih sranja, pritom Kanye jako malo sranja zapravo ekspozovao, Kanye samo kenjao nekakvim glupostima koje su jako irelevantne. To da kao postoje žrtve koje, dobro, pravo, kao čuvaj se Jeffrey, na što Jeffrey odgovara kao nemaš pojma o čemu pričaš, 10 puta je gore od onoga što ti možeš da zamisliš, samo budi zahvalan što si na drugoj strani svega toga. Opet, ja kažem, verujem da postoje nivoji u Hollywoodu kao što postoji svuda, gde jedni zapravo kontrolišu sve kako se radi ovo ono. Što se tiče ti kao blood sacrifices, što on govori, postoje neke teorije u koje ja verujem za to, neke teorije u koje ne verujem, ali to je skroz jedna posebna priča u koju sada neću uopšte zalazim, ali mislim da to nema nikakve veze sa ovim kao za Jeffreya ili za Britney ili za Kanye. Bez obzira što on zna da kao on ako bilo što kaže negativno za njih, oni će da dođu po njega i da ga uhvate ovo ono. Napisao je kao ja još uvijek imam svoju dušu, ne mogu to da kažem za brdo demona sa kojima sam se ranije okruživao, i na kraju svega toga kaže bilo ko izazove sistem, odnosno challenge ovaj sistem, će biti eliminisan. Naravno, do neke granice to i jeste istina, zato što ako pričaš o nekim stvarima, blacklistovat će ti, to je kraj priče i to je generalno Hollywood, to nisu sad neki iluminati koji tebi rade ili bilo šta slično. A ovaj prethodni tweet, mislim, za tu prodaju duše nikad nisam verovao u to, meni je to uvijek bilo jako smiješno, kao mislim u 21. veku smo, u 2023. godini, da neko i dalje veruje u to da pevačice i pevači tipa da je Lady Gaga u 2010. godini prodala dušu samo zato što je snimila Alejandro spot, da je prodala sebe da bi bila poznata. I mean, sve to su sprdnje i svi mi vrlo očigledno znamo da ljudi koji govore kao o, treba neko da obnovi svoj kontrakt, odnosno svoj ugovor sa Iluminatima da bi ponovo bio poznat, da se sve to govori onako jako sarkastično, jer znamo koliko su neki ljudi to ozbiljno shvatali ranije. Cijela ova situacija postane mnogo sumnjivija i mnogo smešnija kada vi saznate jednu stvar. A to je da Jeffrey nakon 2 godine nepromovisanja ničega, faktički neživljenja u Los Angelesu, samo njegovog života u Wyomingu, sada odlučuje da izbaci knjigu o svom životu koju je on napisao. Automatski meni ovo sve postane nekako mnogo jasnije. Neću kažem da sve ovo što on priča
Kenya i da su gluposti, jer kao sigurno postoje ljudi koji žele da ga unište, ali ne na taj način da neko dođe i sad da ga upuca direkt u glavu zato što je rekao nešto o njima, nego jednostavno ne žele da neko kao što je on bude influence zato što nije baš savršen influence ili jednostavno njima ne odgovara. U svakom slučaju, ovo je jako dobra marketing strategija, jako dobar način da on ispromoviše ono što će da radi, pogotovo što je nakon toga snimio snap storije gde je pričao o tome kako želim da vam otkrijem još stvari o tome, pričat ću vam još o tome vrlo uskoro. There's so many things I hope to share soon from my personal experiences, so... Samo čekam da izađe dan gde on najavi svoju knjigu, Moj slatki život ili tako nešto, da kaže, e, ovde je sve što se meni dešavalo u prethodne dve godine, što vi ne znate, što se dešava sa iluminatima, šta oni meni zapravo rade i kako oni mene kontroliš. Opet, kao što kažem, neću da diskreditujem i da kažem kao da ništa od ovoga što on govori nije istina, ali poznajući njega i poznajući to koliko je on blizak sa Shane Dawsonom, krenuo sam da kažem sa Shawn Mendesom, sve ovo meni jako sumnjivo i jako sketch. Njegova situacija je takva da popularnost oko Jeffreya više ne postoji, da niko ne kupuje njegov brand, da niko jednostavno nije zainteresovan za njegov život. Jedna stvar koja može zainteresuje ljude jeste tako neki skandal i neka drama, pogotovo za temu koja je tako onako škakljiva kao što jesu zapravo iluminati, tako da dobar način za njega da dobije bilo kakav spotlight nazad jeste da priča o svemu tome. Kažem, ovi tweetovi koliko god su meni ono kao ne verujem im, toliko ujedno mogu biti i strašni i nefer. Samo pominjanje Britney, kao što sam rekao, drugo Kanye, to me ne interesuje generalno uopšte. I to je otprilike cijela ova situacija. Još sam gledao po internetu, ljudi se sprdaju na račun toga i ljudi mu ne veruju, jer on nakon toliko godina karijere kakvo je Jeffrey imao i gluposti koje je on radio, vrlo je očigledno zašto mu ljudi ne veruju. I kao to je ono kao kad nekog jedno 10 puta sprdate i govorite kao e, ovo se desilo, e, ovo se desilo, e, ovo se desilo, i svaki put lažete i svaki put se sprdate, 11. put opet kad kažete i to zapravo bude stvarno, neko vam neće poverovati. Mislim da je ovo generalno takva situacija sa Jeffreyom trenutno. Vidjećemo kako će se razvije kada dođe taj dan da on najavi svoju knjigu i kaže e, ovde možete pronaći više istina, samo dođite ovde i napišite u komentar kao zapravo si bio u pravu. Ako vam se dopao video, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal. Ovdje imate najnovije video na mom kanalu, a ovdje imate playlistu gdje ima brdo ovakvih celebrity videa gdje sam pričao o dramama, haosima, raskidima, razvodima, svačemu što se dešava između poznatih ličnosti. Ima još dosta videa o Jeffree Staru, tako da hop na tu playlistu. Ako želite, verujte mi, uživat ćete ako volite takav content. A mi se onda vrlo brzo vidimo u sljedećem videu. Ćao!